dosta novih metoda I načina rada možete da razmenite iskustava sa kolegama preko ovog portala. Učenje je naravno zasnovano na projektima. Možda ste čuli da od sledeće godine ministarstvo planira da od prvog razreda uvede predmet projektna nastava, pa se uglavnom insistira na tome da se nastava vrši na taj način, odnosno da se svaka aktivnost povezuje sa nekim projektom, odnosno vezuje za praksu I na taj način pripremamo učenike za dalje školovanje ili za postavljanje, ovo su naše, Turska, tek treba da se otvori čitava prezentacija, da ne čekamo sad, Bugarska narodna priča. Dakle, na jedno mesto su stavljene sve priče, na osnovu kojih su kasnije rađeni zadaci. Na narednom času smo diskutovali o pričama I glasali za priču koja se nama najviše dopala. Preko takođe jednog alata, gde se vidi da je najbolja priča, nama se dopala bugarska narodna priča najviše, a u okviru celog projekta svih partnera, kako su oni glasali, to je bila priča The Fire in the Forest, koju su preporučili Grci. Zatim smo radili radionicu, podelili smo se u grupe I završavali četiri priče. To su bile priče, četiri zemalje preporučene priče. Mi smo trebali da drugačije završimo te priče. Svaka grupa je imala pet minuta da napiše nastavak jedne priče, onda smo menjali papire I četiri puta, znači četiri kruga napravili praktično, da svaka grupa može da da neki nastavak za ovaj. Takođe, imali smo I na stranici našeg projekta, imali smo mogućnost da se dopisujemo sa tim našim prijateljima. Nastavnica nam je rekla da u sledećoj godini možda možemo I uživo da ih upoznamo, to je da odemo u neku stranu državu ili da oni dođu kod nas. Takođe, mi mnogo vremena provodimo na kompjuterima, odnosno mnogo vremena provodimo koristeći internet, a nastavnica je pokazala da to možemo da iskoristimo u, da kažem, dobre svrhe, to je da možemo da preko interneta učimo, da se družimo sa prijateljima ili da naučimo nešto novo. Pored toga, naučili smo da pravimo prezentaciju u ne tako tipičnim programima kao što su PowerPoint ili tako. Ti programi, novi programi su mnogo zanimljivi od ovih, da kažem, običnih. Mogli smo da stavljamo neke video materijale, neke zvukove, slike I tako dalje.